Znači Ivana startuje prva, nama je challenge da prođemo kroz vrata, a da ništa ne pipnemo. Tata, imam nešto da kažem. Samo sekund. Pre snimanja. Mi moramo da pređemo. Moramo. Znači evo prvo ide Ivana. Ona drži pravac koji ne znam da li joj kažemo da je u problemu. Nije. Ali nema predaje. Bravo, idemo Ivo. Op. Ivana se izvukla. Još malo i proći ćeš ogradu. Bravo. Gotovo. Bravo, idemo. Sljedeći ko je? Sljedeći. Nikola, idemo sljedeći Nikola. Pazi. Pazi ko. Idi. Polako. Uspori. Aha. Polako. Sad. Polako. Bravo. Polako. Malo je falo da Nikola pogodi vrata. Dobro. Sljedeći ko je, Kristina, hoćemo li? Jednog manje, Nikola, izvini. Ali bilo je dobro. Kristina ide. Dobro. Kristina ide. Dobro je Kristina, uspjela si Kristina, svaka čast. Kristina, Vlado, ajmo, hoćemo li Vlado ili Olja, ko je? Olja je prva. Ajmo Olja. Idemo. Hvala, mogu da se smanjim. Ti nemoj da se smije. Ruža smije. Super si. Bravo. Prošla Olja. Svaka čast. Ne mrdaj, Olja. Ovdje imamo posjetilaca. Sljedeći nam je Vlado. Koji će da krene upravo. Ne gledam šta. Idemo kako Vlado, šta radi Vlado. Da li uspeva, ne uspeva. Oprezan je. Oprezno se isplati. Nekad i ne. Imaš još neku. Možeš otvoriti oči. Možeš otvoriti oči. Možeš. Opet me zezam. Nije u redu. Čekaj, ide auto. Čeka Dragan. Spreman je. Može. On je jako brz, bez oprezan. I prošao je. Ko je sljedeći? Ajde. Evo, sljedeći je Junan. Sa zadovoljstvom snima žena. Evo, krećem, stavljam ruke na oči. Pričajte mi šta radim, kuda idem. Jel vučem na levo ili na desno? Ja, ljudi! Na levo. Eto. Još. Dobro je.